Zovem se Mike. Počeo sam da se bavim rap muzikom sa svojih 12 godina. Zašto baš rap? Pitaju me mnogi. Rap je jedina vrsta muzike u kojoj mogu da opišem sve što osjećam, da izbacim iz sebe bes, da pokažem voljenim osobama ljubav. Vremenom sam naučio kroz život da ljubav mnogo vredi, a isto tako sam naučio da ljubav zaslužuju i druga bića, ne samo ljudi. Samim tim sam posvetio pesmu najboljim drugarima kojima je potrebna ljubav i nega isto kao i čoveku. Na stotine, čak i na hiljade napuštenih lutalica tumara ovim ulicama, gladni, po kiši, po hladnom, odbačeni od porodice, bez hrane, bez ljubavi, surova realnost. Zato želim da proširim poruku širom sveta, onima koji stvarno žele i koji su stvarno u mogućnosti da pomognu. Ne mora to biti samo novčana pomoć, hrana, pokrivači, stari, igračke, bar neka mala pomoć, da i ovim psima u azilu bude bolje. Udruženje Azila Aleksa samo 3 do 5 ljudi svaki dan čiste hrane i pružaju ljubav ovim prelepim životinjama. Razmislite, slušajte svoje srce, jer znam da u vama postoji volja i dobrota da pomognete. Zašto ne bi bili velikodušni prema životinjama? Psima isto je kao najvećim sirotinjama. Treba im ljubav, hrana, ne duša pokidana. Fali ta bolja mala, da pomognemo sada. I pas je isto tužan, i pas je isto gladan. I njima fali ljubav, a mi smo njima nada. I ja sam pas na neki način pa bolje shvatam. I ja sam uličar i znam da je grad hladan. Znam kako je kad si mokar, kad kiša pada, kad se bojiš mraka, kad te gurne neki stranac. Stavi se na mesto psa, zamisli da si samac, da te odbaci svako da noću lutaš gladan. Osjećaj je gadan, pa zato zovem vas. Tražim pomoć umjesto njih od svakog čoveka, jer ono naše malo njima vredi puno, znate. Pomozite da pomognemo da im bude lakše. Ljudi pomagajte, usvojite i volite, jer najbolji je drugo, nešto za tebe bori se. Pomagajte, usvojite i volite, jer svaki mali pas za dobru porodicu moli se. Pomagajte, usvojite i volite, jer najbolji je drugo, nešto za tebe bori se. Pomagajte, usvojite i volite, jer svaki mali pas za dobru porodicu moli se. Koliko napuštenih lutalica luta ovim ulicama, zašto ne bi pomogli, zašto da ne živi s nama? Pas je onaj koji čuva kuću vama, brani porodicu, lojalan je sve do kraja, a samo traži ljubav i nešto malo hrane. To nije teško dati kad vam neko život daje. Nema boljeg druga i nema ništa jače od onog kad vas vidi vrti rep, od sreće skače. Pas je kao dete, kad je tužan onda plače, a kada ima ljubav onda je i njemu lakše. I zato svakog molim, otvorite svi oči, pomozite da i psima bude život bolji. Sve je u vašoj glavi, sve je u vašoj volji, i znamo svima vama ta dobrota postoji. Pa zato razmislite, budite vi koji uradit ćete dobro, voli i usvoji. Ljudi pomagajte, usvojite i volite, jer najbolji je drugo, nešto za tebe bori se. Pomagajte, usvojite i volite, jer svaki mali pas za dobru porodicu moli se. Pomagajte, usvojite i volite, jer najbolji je drugo, nešto za tebe bori se. Pomagajte, usvojite i volite, jer svaki mali pas za dobru porodicu moli se.